Drage ligašice i ligaši, drage sugrađanke i sugrađani, želim najpre da vam se zahvalim u ime Gradskog odbora Lige socijaldemokrata Vojvodine u Pančevu što ste nam se pridružili danas u ovom protestu ispred Policijske uprave Pančevo, zato što je to, nažalost, jedino mesto danas u ovom gradu na koje možemo da vam garantujemo apsolutnu bezbednost. Zato što se nalazimo policiji ispred nosa. Samo tri ulice dalje, u sedištu Lige socijaldemokrata Vojvodine u Pančevu, na primer, u samom centru grada, tako nešto već ne bi bilo moguće. Liga socijaldemokrata Vojvodine u Pančevu je do danas, u nepune dve godine, 12 puta bila meta napada. I svih 12 puta su inspektori Policijske uprave Pančevo obavili uviđaj. Ali je svih 12 puta rezultat njihove istrage bio nula. U poslednjih 15 dana, tri puta su atakovane naše prostorije. U ponedeljak je ukradena zastava naša sa sedišta stranke, sa jarbola koji se nalazi na visini od 7 metara. Znate, da biste provukli kroz grad ogromne merdevine za jedan takav podvig, da biste skinuli takođe ne malu zastavu sa te visine, potrebno je da se osjećate prilično bezbedno. Kao što su se bezbedno verovatno osjećali i svi oni koji su do sad kamenovali naše prostorije, koje su ih obijali, upadali unutra, koji su ružili naše sedište, vrata naše stranke, sa uvredljivim porukama i pretnjama, koji su oblepljivali grad sa plakatima koji pozivaju na linč naših aktivista i predsednika Lige socijaldemokrata Vojvodine, Nenada Čanka. To je još jedan razlog, pored ovih najmanje 12 razloga, zašto smo takođe ispred ove ustanove danas u Pančevu, zato što ovo više ne može proći. Ova situacija je zaista postala nepodnošljiva. Jer duboko sumnjamo da, ukoliko bi se makar jedan napad ove vrste dogodio političkim partijama koje čine vladajuću većinu u gradu Pančevu, sumnjam da bi ćutanje policije usledilo ne 12 puta, nego samo jednom. Ono što mi tražimo jeste jednaka bezbednost i jednaka sigurnost za sve. Tražimo da policija u Pančevu napokon počne da se meša u svoj posao. U ovom pismu ovde, koje ćemo predati Policijskoj upravi Pančevo, tražimo i odgovore na pitanja zbog čega se svih 12 puta policija nije oglasila i zašto ne znamo ko su počinioci napada na našu političku partiju. Tražimo da nam se objasni koga zapravo policija u Pančevu štiti i čime i kome garantuje bezbednost. Da li garantuje bezbednost napadačima ili garantuje bezbednost onima koji su napadnuti. I želimo takođe da znamo šta je sledeće što možemo da očekujemo. U očekivanju hitnih i brzih odgovora, kažem, uputit ćemo ovo pismo Policijskoj upravi ovde na licu mesta. Želim još jednom da vam se zahvalim što ste nas podržali u ovom upornom insistiranju da se policija počne mešati u svoj posao. I pre nego što zamolim i Aleksandru Jerkov, našu narodnu poslanicu, da vam se obrati, želim da se zahvalim svim građanima koji su nas do sada podržavali. Želim da se zahvalim našim narodnim i pokrajinskim poslanicima koji su danas takođe sa nama, omladini Lige socijaldemokrata Vojvodine, i želim da vas, bar vas, hrabre, pozovem nakon ovog protesta da nam se pridružite u sedištu Lige socijaldemokrata Vojvodine u Pančevu, gde smo pripremili izložbu kamenica, cigli i ostalog arsenala dokaza napada na naše prostorije. Mada moram priznati da smo odustali od inicijalne ideje da ovu izložbu otvori nadležni ministar, gospodin Ivica Dačić, imajući u vidu da zaista, kao što sam rekla na početku, nismo u stanju da mu garantujemo bezbednost u prostorijama naše stranke, ne zato što opasnost vreba od ligaša, nego zato što neko
nepoznato lice iz nekih nama nepoznatih razloga, sasvim slobodno kao i do sada, mogao bi čoveka, nažalost, da nacilja kamenicom u glavu i da za to ama baš nikada ne odgovaramo.